Nestašna koza. Da, Polo. Gotovo je. Zaista je gotovo. Opet je onaj zlivuk pojeo moju kozu. Ali šta ju je nateralo da pobegne u planine? Zaista ne znam. Ovdje joj ništa nije falilo. Ali ne priznajem poraz. Sutra idem na pijacu i kupit ću novu kozu. I kunem se da ona nikada neće pobeći u planine, pa makar morao da je zatvorim u štali. Oskare, prijatelju, to je tako tužno, tako tužno. Jadna Rinoda, završila je tako mlada. Taj vuk je prava napast. Svaki put kada pojede kozu, naš dobri gazda se strašno rastuži. Da, ne mogu da gledam gospodina Segina takvog. Možda mu možemo pomoći. Ali kako? Imam ideju. Kukuriko, ustanite, sunce je izašlo. Zašto ne kukuričite kao sam normalan svet? Pa, uopšte niste originalni. Šta li danas ima za doručak? Molim vas za malo tišine. Desilo se nešto loše. Vuk je pojeo i Rinodu. I Bertu, pre nje. I Lizu Prenje. Janoglopo Augustinu. I Gondu i Grijadu. Učutite, gospodin Segin je otišao da kupi novu kozu koja će zameniti Rinodu. On kao da ne zna da sve koze vole da idu u planine, da trče. Takva im je priroda. Koze nisu civilizovane kao mi ovde. Kako da ne? U svakom slučaju, civilizovanije su nego ti, glupa kokoško. Smirite se, moje dame. Slušaj ih samo. Hvala
mala patka nije u pravu, drugari. Naš gazda želi da ima novu kozu na svojoj farmi, u svakom slučaju i zato... Da, ona će pobeći, da, pobeći će. Dobro, dobro. Ali nova koza mora da se lepo osjeća kod nas. Jer ako se ne bude lepo osjećala, Šta će biti? pobeći će u planine kao ostale i nikad se neće vratiti. A gospodin Segin će biti jako tužan i neće se više brinuti o nama. Pa šta da radimo? Treba dobro da pazimo na kozu, da se igramo sa njom, da je se umiljavamo i ako budemo radili sve što ona hoće, neće nikad pobeći. Za početak, svi zajedno ćemo organizovati mali doček za nju. Za tu priliku ja ću otpevati jednu svoju pesmu. Kad vas bude čula, sama će pobeći. Ne brini se, Polo, čuvat ćemo je brižljivo. Brzo, brzo! Svako na svoje mesto! Hajde, siđi, Malecka, nemoj da se stidiš. Verujem da će ti se svideti na farmi, tvojoj farmi. 1, 2, 3. Osjećaj se kao kod kuće, la la la, la la la, dobro nam došla, la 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 la. S nama ćeš se zabaviti, la la la, la la la, dobro nam došla, la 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 la. Pazi, uništit ćeš lepo belo krzno. Krzno ti je tako belo. Eto, zvaću te Belka. Upoznajte Belku, vašu novu drugaricu. A sad mora da si umorna. Dođi, daću ti vode da popiješ. Eto, i to je dobro prošlo. Da, slatka je kao i ostale. Slatka ili ne, pobeći će kao ostale. Vi ste jedna ljubomorna zloća. O, baš si bila žedna, Belka, baš žedna. Visoko skači, Belka, skači. Belka, vrati se. Belka, vrati se brzo ovamo. Belka, vrati se brzo ovamo. To nikako ne smeš da radiš, Belka. Dođi. Iz ovih stopa. Dođi. Ovdje smeš da radiš šta god hoćeš. Da se igraš do mile volje. Ali da ideš van farme, to je strašno opasno. Dođite da jedete. Belka, stići ćemo pre tebe. Povucite reč. Nije loše. Bravo, Belka, bravo. Zaslužila si malo salatice. To nije pravedno. Laku noć svima.